I da, hajmo da vidimo da li smo uspeli da stupimo u vezu sa Tanjom Aleksić, novinarkom N1. Da li ili ne? Da, ne, koliko vidim. Idemo na predlog broj 1 koji bi trebao da govori o onome što se dešava proteklih 7 dana, što svi ignorišu i što, koliko razumem, traje i ovog trenutka. Dakle, tri nečije ćerke koje štrajkuju glađu. Marinika Tepić, evo sada uveliko 7. dan, još dve njene koleginice i još ne znam koliko. Poslednje što smo čuli je broj od 7 kolega. Hajmo da vidimo šta oni kažu, šta je ideja predlog broj 1. Još jednom želim, kao što ću i nadalje činiti, da se zahvalim svima koji me podržavaju, ne u patetici, nego u borbi za odbranu glasova i u borbi za naše izbore da budu fer i demokratski i za poništavanje lažnih izbora i lopovluka Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Nikada nisam bila žrtva, ja sam borac. I kao takva sam se odlučila na čin da prosto mora se pošalje poruka da izbori u Srbiji nisu bili regularni, da to čak i nisu bili izbori i da se od ovih zahteva neće odustati. Ja lično smatram da svako od nas u postojećim okolnostima, znači ove neverovatne krađe, mislim da ćemo mi punih razmera ove krađe postati svesni, nažalost, tek u narednim danima, možda čak i mesecima. Da svako mora da učini maksimalan napor, koliko je ko u mogućnosti, i s obzirom na neke trenutne životne okolnosti, da se odupremo, jer ako ovo prođe, ja mislim da će sve u ovoj zemlji morati da prođe. I ja mislim da je Tanja Aleksić sada ispred Skupštine grada. Tanja, dobroveče. Dobroveče, Olja. Evo, pokušat ću u najkraćem da ispričam šta se dešavalo ispred Skupštine grada od trenutka kada je započet protest do sada. U ovom trenutcima ne znam koliko možete da vidite, kordon policije je ispred Skupštine grada. Potisnuti su svi građani koji su bili od 6 sati na ulazu u Skupštinu grada i pokušavali da uđu. U jednom trenutku, pre na primjer 5 ili 6 minuta, policija je istrčala sa više strane i iz Skupštine grada i iz okolnih ulica i rasterala građane koji su bili ispred, potisnula ih je ka Pionirskom parku, rasterala ih je, još uvijek ima manjih grupica ljudi u samom parku, ali ispred same Skupštine nema velike policijske snage, okružuju sada Skupštinu grada, kao što možete da vidite, i vidjet ćemo šta će se dešavati u narednim minutima. Za sada situacija je mirna. Tanja, ili imate bilo kakve kontakte, ili ima tu nekog od lidera opozicije, gde su oni unutra, napolju, ili ima neko ko ima neka uputstva gde je sad i šta sad i da li da idu kući ili šta? U ovim trenucima ispred same Skupštine grada gde se ja nalazim nema nikog od lidera opozicije. Bilo je, nakon što je policija izašla i intervenisala, različni su okupljeni ljudi, među njima i opozicioni lideri koji su, pretpostavljam, negde malo dalje i pretpostavljam da dogovaraju o tome šta bi mogli da budu njihovi planovi. Ono što smo imali priliku od njih da čujemo tokom večeri, to je da je plan bio da oni ostanu ovde onoliko koliko budu ostali građani. Budući da sada više nema građana, jer je policija intervenisala i napravila prsten oko Skupštine grada, pretpostavljam da će morati da promene plan i da saopšte građanima šta je plan za dalje. Ono što je za sad slika je da su građani potisnuti, ali nema hapšenja, nema nikakvih obračuna, nema nasilja, kao da nađemo nešto dobro. Odavde gde ja stojim ne vidim da je došlo do bilo kakvog nasilja ili hapšenja pred kamerama. Imali smo tokom večeri prilike da čujemo informacije da je bilo hapšenje studenata. Predsednik je takođe najavio da će institucije reagovati, ali samo hapšenje ovde ispred Skupštine grada tokom intervencije policije, to nismo videli, što ne znači da možda negde u nekim bočnim ulicama nije bilo. Nasilja nije bilo, za sada je mirno, policija je zauzela ovaj plato ispred Skupštine grada i koja je trenutna situacija.
Hvala, Tanja. Čujemo se do kraja. Hvala mnogo. A mi sad idemo na predlog broj 2. I predlog broj 2 bi možda mogao biti ilustracije toga kako izgleda kad se stvarno pravimo da se ništa nije desilo. I evo kako se predsjednik pojavio u četvrtak, da nam pokaže neki kontinuitet, dakle, na sve primedbe o njegovom prekomernom pojavljivanju van kampanje, tokom kampanje. On se pojavio u četvrtak da nam kaže nešto mnogo važno u direktnom prenosu koji je trajao sat i po na nacionalnoj frekvenciji, da čujemo najvažnije rečenice predlog broj 2. Predsednik Aleksandar Vučić obilazi završne radove na vijaduktu kod Vrbasa. Idemo na lice mesta slikom. Ja mnogo volim te čelične rešetkaste mostove. Sad, ja ne znam jesu li to Kinezi, ali ja sam to svuda u Americi viđao. U Americi kad idete kroz Delaware ili Maryland, svuda vidite te čelično rešetkaste mostove. Nismo jednom govorili u ovoj emisiji o tom svojevrsnom nasilju koje ne mora biti fizičko i koje je zapravo sadržano u totalnom ignorisanju i u tome da vas dovede do potpune bespomoćnosti. I hajmo da vidimo kako je to nasilje koje smo slušali protekle nedelje iz vrha države kao reakcije na ono što su rekli posmatrači iz OEBS-a, iz Evropske komisije, koje, nećete verovati, treba da vas podsjetimo, nisu sami došli, nego su došli na poziv vlade Srbije. To je predlog broj 3. Glavni razlog zašto su ovakvi rezultati je, kako oni kažu, uloga predsednika. Nisu pitali za tu ulogu predsednika kada je Boris Tadić bio predsednik, nisu pitali za tu ulogu predsednika kada je Vojislav Koštunica bio predsednik, nikada nisu pitali za ulogu predsednika, ali ja sam ponosan na svoju ulogu. Iako su vanredni izbori održani 17. decembra bili tehnički dobro organizovani i postojala je mogućnost da birači izaberu različite opcije, bili su pre svega održani uz snažno mešanje predsjednika, što je zajedno sa sistemskim prednostima koje koristi vladajuća stranka učinilo da nema ravnopravnih uslova za sve učesnike. Oni su se iznenadili, oni došli kod mene i sad kao, pa jeste vi kao u tome učestvovali? Jesam. Vi to priznajete? Priznajem to teško krivično delo. Oni kažu, ne, ali vi to stvarno priznajete, vi to uopšte ni ne negirate. Ne. Pa koliko ćete još da se borite? Još jače, snažnije, više u ovih nekoliko dana kampanje, jer su oni kod mene bili pre neki dan. Na biračkom mesto na kom sam posmatrao brojanje glasova, u glasačkoj kutiji smo našli nekoliko listića koji su izrađeni u fotokopirnici. Onaj koji je to uradio napravio je veliku grešku jer su bili drugačije boje, ali je osoba koja je to uradila imala pristup pečatu jer su ti listići bili pečatirani. Čak i dete je moglo da vidi da je to kopija druge boje i svi ti listići su bili ubačeni zajedno i istovremeno u kutiju. Šider ovaj što se oglašava, kaže čovek, video sam da se glasački listići štampaju u štampariji. Šta reći? A vidio sam da su tamo na biračkim mestima glasački listići sa pečatima. Videli smo opet fantomske biračke listiće. Čuli smo je da je 50.000 ljudi dovezeno u Beograd. Videli smo na društvenim mrežama fotografije. Ljudi su slikali listiće. Imali smo svedočanstva o kupovini glasova. Čekajte, da li je ovo odnos prema Srbiji kao u vreme Hitlera, kao u okupacijalnoj zoni i da će oni da nam postavljaju ovde vlade? Da budemo kristalno jasni, ovo nije u skladu sa evropskim standardima, ovo je daleko od bilo kakvih standarda. Posmatrao sam mnoge izbore, ovi su daleko od standarda na koje smo navikli. Oni koji imaju moć i kontrolu nad ovim izborima, loše rade i ne rade u interesu svoje zemlje. Ja mislim da je važno da bi ljudi razumeli da naglasimo da ni Stefan Šenah, ni Andreas Šider nikada do sada u svojoj političkoj karijeri nisu imali ni jednu jedinu lepu reč da kažu o Srbiji. Nikada. Dakle, za njih su Srbi genocidan narod, Republika Srpska je genocidna tvorevina.
I ti listići su bili označeni i ubačeni zajedno sa onim ispravnim u glasačke kutije. Oni koji su to uradili imali su pečat. Ja mislim da bi to trebalo da istraži i policija. 90% prostora u medijima imali su predsjednik države i vladajuća partija, a samo 10% opozicija koja je predstavljena negativno. To nije slika demokratije i sloboda govora. Mislim da bi naš zajednički izveštaj trebalo da bude vrlo, vrlo direktan. Jasno. Šta ti, druže, nije jasno? Izvinite što ovako pričam, ali ovo je stvarno ispalo, do te mere je ovo besmisleno. Do te mere je ovo otvorena pokušaj destabilizacije. Da ne znam kako drugačije pričam. Pritom, kako da vam kažem, može mi se malo, ja sam tehnički premijer, mogu da kažem, negde da otvorim dušu. Najoštrija ocena izbornog procesa u Srbiji stigla je iz nemačkog ministarstva spoljnih poslova. Srbija je glasala, ali OEBS i ODIR izvestili su o zloupotrebama javnih resursa, zastrašivanju birača i kupovini glasova. To je neprihvatljivo za zemlju koja ima status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. Znači, ja otvoreno kažem, nemačka država stoji iza ovih protesta i plaća ove proteste i plaća ovaj cirkus u našoj zemlji. I samo još da se podsjetimo da je srpska opozicija, ako se ne varam, 1. decembra pred izbore išla u Nemačku na sastanak u Berlin. Pa šta Nemačka pokušava da uradi u Srbiji? Da li zapravo pokušava da taj neki fokus u svojoj nemoći problema da zaustavi ubijanje dece u Gazi prebaci na druge teme ili šta tačno da destabilizuje našu zemlju? Nije baš posao Nemačke da zaustavi ubijanje dece u Gazi i sukob između Izraela i Palestinaca. Nema baš to previše veze. I šta ste još za Nemce? Ja mislim da naši državni organi sastavljaju jedno važno pismeno o uplivu jedne važne zemlje i mešanju jedne važne zemlje u izborni proces u Srbiji do sada na najbrutalniji način. Ono što smo umeđu vremenu čuli da se ispred Skupštine grada su stigle marice i da počinju i neka hapšenja. Vidjet ćemo ko je uhapšen, čućemo malo kasnije, će nam se ponovo uključiti Željko Veljković. A sad gledamo na mestu broj 4, dakle, izvesnog mladića koji je, pa mi sad ne znamo, evo, do dana današnjeg, koji je uhapšen ili nije uhapšen, koji u nekom podrumu nešto priznaje da su mu Marinika Tepić i Dragan Đilas davali pare. Potom je to njegovo svedočenje objavljeno u jednom tabloidu. Do dana današnjeg ne znamo koga je saslušavao, otkud tabloidu snimak sa saslušanja i da li je stvarno moguće da ćemo ovo da smatramo kao normalno. Predlog broj 4. 20-godišnji Dragoslav Milojević iz Jagodine, jedan od dvojice mladića koji su privedeni zbog sinoćnjeg napada na direktora Republičkog zavoda za statistiku Miladina Kovačevića ispred zgrade Republičke izborne komisije tokom protesta opozicije, u policiji je priznao da su mu lideri koalicije Srbija protiv nasilja, Dragan Đilas i Marinika Tepić, platili da izaziva nerede. Uz obavezu i da prisustvuje svakom protestu, izaziva haos, saznaje Kurir. Rekao je da ima saznanja da osim njega Đilas plaća i druge studente mahom iz Beograda i Niša, zbog toga je pokrenuta istraga. Ko te plaća? Đilas. Kako te plaća? Koliko? 100 evra. Zašto te plaća? Plaća. Ha? Kako ti daje pare Đilas? Pa lepo, kroz ruke. Kroz ruke? Kad ti je dao zadnji put pare? Pre 3 dana. Zašto? Da praviš sranje? Da. Šta još plaća? Marinika. Koliko ti ona daje? Pa ona mi daje 50 evra isto nedeljno. Nedeljno ona 50 i Đilas nedeljno 100. Da. A šta ti treba da radiš za te pare? To da, ti namakaš. Da pravim nerede. Da praviš nerede? Da. Znači to su ti oni rekli. Dali su ti zadatak striktno? Da. Dobro. A su ti isto dali zadatak Đilas da se udružiš s Petrom Đurićem? Ne. To ne? To ne. Nego ste vi samo drugari, jel? Da. I ovakve stvari su razlog zašto mi stvarno ne znamo ništa i zašto ne znamo ko su ljudi koji su večeras razbijali, ko su ljudi koji su bacili cigle, ko će biti uhapšen i ko će šta priznati. Kao što ne znamo ni ko su u ponedeljak bili ljudi koji su gađali
zgradu gradske izborne komisije toalet papirom. Sofija Mandić nam je svedočila da se radi o policajcima u civilu. Ali mi tu ništa ne znamo. Mi samo možemo da nagađamo, kao što možemo i da nagađamo ko su i ko je čovek koji je u ponedeljak na protestima imao u svom telefonu fotografije studenata iz njihovih pasoša i ličnih karata. Kako je to moguće i kako opet u tabloidima izlaze fotografije sa ličnim podacima iz dokumenata. Hajmo da vidimo dok smo mi stigli i kakve savete studenti imaju danas prilike da čuju od nekadašnjih lidera 96. na primjer Zorana Živkovića, to je predlog broj 5. Koja nam je upravo stigla, a stiže iz MUP-a. U skladu sa članom 52 zakona o policiji Republike Srbije, policijski službenici Ministarstva unutrašnjih poslova snimaće i fotografisati učesnike javnih okupljanja koji se održavaju 20. decembra u Beogradu, kao i fudbalske i košarkaške utakmice koje će se odigrati takođe istog dana. Pokret Kreni promeni objavio je snimak na kom se vidi lice koje na protestu o izbornoj krađi lista lično podatke studenata i mladih koji su prethodnog dana bili na protestu. Reč je o snimku koji kruži društvenim mrežama. Kreni promeni je zatražio da se MUP izjasni da li je reč o pripadnicima bezbednostnih službi koji posjeduju lične podatke mladih osoba na protestu i zbog čega su mladi predmet posebnog interesovanja bezbednostnih službi. Poslednje dve godine imamo posebno pojačano interesovanje bezbednostnih službi kad god mladi učestvuju na protestima, a njihov aktivizam vidljiv je već od protesta protiv Rio Tinta, kada se primećuje sve veće učešće mladih, kaže pokret Kreni promeni. To je, nažalost, tragedija ovog društva. Znači, mislim, to što se moja slika pojavila, moja, zapravo, ajde da budemo potpuno otvoreni. To je trebalo da mu je inicijalna tema, da. Znači, fotografija iz mog biometrijskog dokumenta, odnosno iz pasoša koji sam letos vadio, znači najsvežija moja fotografija u MUP-u, se našla u vesti na portalu Alo.rs, odnosno tabloidu, prorežimskom tabloidu, u boji. Znači, tu fotografiju u boji može da ima samo MUP. Odakle tabloidu Alo, moja fotografija iz biometrijskog dokumenta, na koja je pritom potpisana ispod kao print screen. Ako je ona potpisana kao print screen, to znači da je neko sa računara MUP-a print screenovao ekran na kojem se nalazila moja fotografija. Znači, jedan savjet za bezbednost. Znači, što veća prisutnost u javnosti je deo zaštite lične bezbednosti. Nikad ne idi sam nigde. Uvek neko mora da zna gde si otišao, kuda si otišao i kad se vraćaš. I komunikacija treba da bude tako da niko ne pomisli da ćeš ti nekad biti sam i nezaštićen, pa nešto, ili da ti kaže neku ružnu reč ili nešto gore od toga. I da, reč koja je obeležila proteklu nedelju je nema dokaza. I jutro smo ponovo čuli da, dakle, ceo onaj izveštaj CRTE koji je izašao na 24 strane i za koji verujem da je stvarno važno da ga pročita svako, dakle, crta.rs, 24 strane, gde sad ako to sve što tu piše se zove nema dokaza, onda stvarno nema nikakve nade ni za šta. Pa hajmo da vidimo kako su se prema tome poneli ljudi sa vrha vlasti, predlog broj 6. Kako da glasaju? Kako? Ne mogu da glasaju. Ako nisu u biračkom spisku. Ne mogu. Ne mogu, taman na trepavice da se pobnete, ne mogu. Dakle, naš tim je utvrdio uvidom u izvode iz biračkih spiskova da je oko 30% fantomskih birača glasalo na ovim izborima. Ko su fantomski birači, da ne bude zabune? To su lica koje se nalaze na pozivima za glasanje, koje su nam građani dostavljali, građani, stanovnici iz grada koji tvrde da ta lica ne žive na tim adresama, da nisu njihove komšije, da nisu njihovi sugrađani. Skroz levo na ekranu nalazi se snimak osobe koja nam se javila i koja je, dakle, svedočila da joj je promenjeno prebivalište iz opštine koja je van Beograda, u kojoj se ne održavaju lokalni izbori. U pitanju je grad Smederevo
i snimak je sačinjen 18. novembra 2023. godine. Nekoliko dana nakon svedočanstva i osoba koja nam je podelila svoje lične podatke da možemo da kontinuirano proveravamo šta se sa tom osobom događa u biračkom spisku, vidite na srednjoj slici da je promenjeno prebivalište, odnosno da je mesto glasanja prebačeno za opštinu Grocka. Ono što je nama bilo specifično u vezi sa ovim konkretnim slučajem jeste da su veći broj ljudi, dakle govorimo o više od 10 ljudi, u istom trenutku bili prebačeni iz jedne opštine van Beograda, u kojima nema lokalnih izbora u ovom trenutku, odnosno 17. decembra, su prebačeni svi na jednu jedinu adresu. U Beogradu, na opštini Voždovac, kao što možete da vidite na ovom rešenju. Mi smo išli da proverimo ovu adresu. Na toj adresi se nalazi jedna porodična kuća. Dakle, nije u pitanju zgrada, da bi mogli da govorimo o tome da je potencijalno ceo komšiluk iz jedne opštine prešao da živi odjednom u jednoj zgradi. Što bi se reklo na našem jeziku, da voli jež ježa, ne može da glasa više od tih ljudi koliko je upisano u birački spisak. Ne može. I ono što je tragedija, što veliki broj Srbije to ne zna, to što je Crta danas govorila, za RTS nije tema. Nije tema ni za jednu drugu televiziju sa nacionalnom frekvencijom. E sada građanima Srbije treba da bude jasno zašto je tolika borba za nacionalne frekvencije i zašto je tolika borba protiv medija gde mi možemo nešto da kažemo. Pa zato što žele da drže gluve i slepe ljude u građane Srbije. Kaže mi čovjek, danas mi odgovara na Twitteru, zaista ne mogu sa baš svakim da se raspravim preko Twittera. Taj posmatrač vrli, kaže, pa ne bi morao da reagujem da ima slobode medija. Pa gde smo te čuli? Gde sam te ja čula? Života ti, gde sam te čula ako nije sloboda medija u Srbiji? Pa si to bio na medijima u Srbiji ili si mi se s Marsa obratio? Toliko nema slobode medija u Srbiji. Ali ne možete, ludila, zaista, šta da radite?